Špijun kakvog svet nije video kreće u važnu tajnu misiju. Upoznaj svog novog batu. Ove godine. Mislim da me klinac provalio. Ti govoriš? Kaka guza! Čekaj da mama i tata saznaju iz ovo. Moćna dremka. Što si rekao? Dva neobična brata. Ja sam na misiji. Od gore. Leti, leti avion. Njam, njam za tebe. Jedna nepoželjna saradnja. Ali kako da prođemo stražu? Nekada nisam bio ovako ponižen u svom životu. Mališe, u bioskopima od 13. aprila.